Dobro nam došli u praktičnu ženu. Krenut ćemo odmah sa transformacijom. Imamo i majku i čerku koje su se prijavile. Bile su baš uporne i htjele su da dođu ovdje kod nas u emisiju. Čerka je mnogo slatka, ima samo 4 godinice. Saznat ćemo uskoro i ko su one i kako su se to provele. A potom i ovdje kod nas nestrpljivo čekaju da uđu ovdje u studiju. Ja se zovem Milica Riđošić, imam 25 godina. Ovo je tamo moja ćerka Ivana. Moja praktična žena kuva, pere, sprema. Moja računa vodi kada mene nema. Deću paži, mene maži strogo svaki dan. Moja žena praktična, trojfantastična. Praktična žena, moja praktična žena, o da! Tamo pričam Nataši, znaju ime. I kaže kad dođe da će da peva pesmicu i da će da mnogo da je zagrli, da je poljubi i da se poigra sa Natašom. Ja volim puno Natašu. A zašto? Pa zato što ona je lijepa. Ona je lijepa i jedva čekam da je upoznam. A šta sve radi praktična žena? Ona kuva i sprema A? Već ju zanima. Ona neće da izađe napolje, mi kažemo i lepo je vreme, hoćeš napolje Ivana? Ne, ja hoću da gledam praktičnu ženu i da je, dok se ne završi, neću nigde. Ona je bila razlog zašto sam pisala, zašto sam se javila za transformaciju. E pa ja ne znam ima li većeg komplimenta od ovoga kad vam kaže dete i ona decu zanima. Nemam reči. Sa nama u studiju je Irena iz salona V koja je malo doterala. Naše dve dame, a tu je i majka, jel tako? Da. I od Milice, a baka od Ivane. Da. I sada smo spremni da ih vidimo ovdje kod nas. Može? Može. Hajde, dame moje, izvolite! Kao što si rekla tamo. Ili hoćemo? Hoćemo sad da pričamo? Nećemo. Hoćemo. Hoćemo. Jesi ti ovako zamislila sve ovo? Jesi tu htjela da dođeš? Da. I što si to htjela da dođe? Zašto? Pa ja to što ću da te upoznam. Mene da upoznaš? Da. Blago meni. Zašto sam ja htjela tebe da upoznam? Pa zato. Zato što mi je tvoja mama pisala i rekla da ti stalno gledaš našu emisiju i ja sam htjela da upoznam koja je to devojčica. I čula sam da si jako slatka i jako lepa i pametna i da divno pevaš. Da. Je li to istina? Istina. A vidjela sam tamo kako si pevala, a najbolje mi je bio onaj deo kad ide i muzika. Ti sve znaš? Da. Da. A šta se tebi to posebno dopada sve ovdje? Šta mi radimo? Pa dopada mi se. A šta ti se to dopada?
Dopada mi se kako pravite torte. Voliš i ti torte? Da. I ja obožavam torte isto. Isto. Čekaj, kako je to frizurica? Vidim da imaš neke kikice ovdje, imaš i neke... A gledaj ovo. I na ustima imaš karmin. Da. A si jela nešto pa si se razmusavila ovdje. Šta si to jela, priznaj? Čokoladu neku. Neku čokoladu. A neku čokoladu, ne? Ali bitno da imaš šljokice u kosi, šta te briga onda? Da. Ma da. Zdravo, Milice, evo sad i ti da dođeš na red. Zdravo. Mi mame uvek nekako kasnije, tako jel da, dajmo prednost deci. Da. I ti si, boga mi. Hvala. Jel da? Da. Kad si nam pisala, jesi stvarno to odlučila zbog, stvari zbog Ivane, da se prijaviš? Naravno, najviše sam radi nje odlučila, a i dobro, odlučila sam i ja da vas upoznam. I eto, da dođemo jednom, konačno, kod vas. Konačno, kod nas. Da, i jel... Lako kako ste zamišljali ovdje? Da. Jeste. A frizura? Frizura promjena. A, je li dobra? Baš mi se sviđa. Baš. Irena ovdje iz salona V koja će nam reći u stvari šta je ovdje sve rađeno. Vidimo nekoliko nijansi pramenovi. Nekoliko, baš tako, nekoliko nijansi pramenova. Bila je duga kosa, neki delovi su bili farbani, ali je veći deo kose njen bio prirodan i onako... idealna prilika za mene. Kao slikaru kad date belo platno. Prosto mogla sam da sebi pusti maštu na volju. Ubacili smo neke svetlije praminčke, neke crvenkaste. Malo sredili te šiške koje su bile onako kućna radinost, malo deblje, gušće. Malo smo ih napravili da budu malo modernije, da je otvore to njeno lice. I danas stilizovali to tako da bude kompletno elegantna. I naravno Ivani napravili frizuricu kakva priliči jednoj tako slatkoj devojčici sa šljokicama, pošto je to neizbežno kad su devojčice u pitanju. Tačno. Sad si kao princeza neka. Ne znam se koja je veća, ti ili mama? A šta kaže tvoja mama, odnosno tvoja baka? Kako ti se zove baka? Ljiljana. Ljiljana? Ćemo da pitamo baku Ljiljanu šta kaže, kakve ste? Super, fantastični. Si zadovoljni? Jesam. Prezadovoljna. Prezadovoljni. Kakva inače čerke, kakva vam inače unuka? Pa ona hoće sa mnom, sve baka još šta radi, ona hoće sa mnom to da pomaže. Nekad ja ju ne dam, isprlja se sva, izbrašna se. Hoću baku da ti pomognem. Vidim da neće niko da ti pomogne, ja hoću da ti pomognem. A onda kad pomogu, onda ne valja jer si izbrašnjavi. Brašno, skroz. I lice, i kosa, sve. A hoće da pomogne. Što ja to volim, da ti kažem, Ivana, slobodno brašnjavi sve. To ti je posao sad u tim godinama. Sve neka pršti od brašna, baš te briga. Ali znaš, i ako ti baka kaže, nemoj ti reći, rekla mi tamo Nataša da ja to slobodno radim. To će reći. A onda će baka da kaže, zove na Natašu da ti sprema ovo. Ajde, baka. Skakavac, skoči, ajde. Opa, ops. Jer živite vas dve same? Ili sa bakom? Ja, čerka, mama, tata, brat, sestra i bebac. I bebac? Da. Još jedno dete? 15 mjeseci ima samo. 15 mjeseci. Zovite Todor. Kako se zove? Todor. Todor se zove tvoj mali bata. Da. Pa čekaj, ga ti paziš? Da. Kako ti to njega paziš? Pa pazi. Pa kako, šta radiš? Pa igram se sa njim. Preslačiš pelene? Ne. Ne, a zašto ne? Pa zato što mama mi ne da. Ne mogu da preslačim pelene. Čekaj, ne možeš da prosipaš brašno, ne možeš da preslačiš pelene. Šta ti možeš onda? Pa mogu da se igram sa igračkama. Pa to je dobro. To nije loše, ti je najbolji posao. Znaš? A je li ti lepa mama sada? Pogledaj. Je lepa? Lepa je. Pa najlepša od mama tvoja? Da. Ma nego šta? E, a je li tamo u parkiću gdje si se igrala, ima neki dečak tamo koji te gleda? Da. Ima? Ima. Ljubi se Petar. Petar! Sad kad te Petar vidi na televiziji kakva si. Ima da se hvali, ja poznajem nju. I onda će da te juri po parkiću. A ti ćeš da mu kažeš, čao. A hoćeš? Da. Da. Ti budi važno reći, izvini, moram na snimanju praktičnu ženu. Može? Da. Da. Hvala vam puno.